to je neka vrsta njihove histerije, te propagande, dosta jeftine i koja čuje, nažalost, narod poslednjih nekoliko godina, naročito tih poslednjih nekoliko godina, to postalo izuzetno onako intenzivno. Hoćemo da ih smenimo, naravno da će da odreaguju, a pošto je za njih država jedan veliki biznis i pošto su oni pretvorili jednu veliku firmu, onda to njihove, ne nacionalne, nego njihove lične, partikularne, privatne interese ugrožava i onda će dati sve od sebe da nas unište. Neće o tome uspeti, ne može Srbija da izgubi, ne mogu loši ljudi da je vode toliko dugo, sve će doći na svoje, ja sam u tom pogledu potpuno spokojan i miran. Uvek smo bili realni, jako teško zato što su uslovi katastrofalni, zato što će biti kupovina ljudi, zato što će sada režim dati sve od sebe da sačuva svoju vlast u Beogradu na prvom mestu. Pritom imamo tu našu poziciju koja je jedinstvena, mi smo jedini na nacionalnoj srpskoj demokratskoj poziciji, zato nas napadaju sa jedne i sa druge strane. Nismo miljenici stranih ambasada, naročito ne zapadnih, i jedine saveznike koje vidimo i koje tražimo su građani ove zemlje.